Ćao ljudi, nova epizoda Insert Coin podcasta. Pričamo sa Jovanom Vesićem iz Moonburnt studija. Oni rade na jednom vrlo zanimljivoj igri koja se zove Kolumne i malo ćemo pričati o toj igri, o razvoju igre i o tome kako su njihovo iskustvo i odakle vuku inspiracije. Ćao. Ćao. Dobrodošao, Jovane. Hvala, bolje vas našao. Yes. Da, pogodio sam. Jako, možeš nam reći nešto ukratko o Moonburnt Studio, kako ste se okupili, da li to zbog ove igre koje ćemo pričati večeras i koji su ono članovi tima koje radi s tobom? Da, pa, da, ovo je u suštini prva igra koju ja ikada radim, a i ostali ljudi koji su radili i koji radi dalje. Mi smo se okupili u stvari još, to je bilo 2013. godine, je bila prva ideja koja je kasnije prerasla u ovu igru. Hteli smo da konkurišemo na tu, taj neki artist residency koji se održava na Madeiri, zove se Multi Madeira. I moj tadašnji cimer i najbolji drug, Ivan Salimbegović, i ja smo, on je počinjao da se bavi programiranjem u Pythonu nešto, i mi smo sada tu razmišljali šta bismo mogli da konkurišemo i bili smo ajde pravimo neku igru. I takođe smo moju najbolju drugaricu, Jelenu Miletić, odlučili da iscimamo da crta, jer je ona uvek odlično crtala. I tako je počelo kao ideja. Ideja nam je bila, hajde mi to da uradimo, da za nekih mesec dana napravimo već nekakav demo. Možda čak i prva ideja bila da završimo za tih mesec dana koliko bismo bili na tom ostrvu, ali ubrzo je preraslo u to, ajde mi za mesec dana napravimo demo koji bismo onda tada bukvalno pokrenuli Kickstarter neki i kao dobili pare. Međutim, to se onda tako razvuklo, mi smo za tih mesec dana uspeli da shvatimo neke početne pozicije, šta uopšte znači game development, i onda se ta ideja o Kickstarteru vukla, tako i vukla. Stalno je bilo, ok, treba nam malo više vremena, malo više, svaka sledeća procena je bila ono, duplo više meseci još da nam treba, da bismo na kraju negde uradili taj Kickstarter u 2016. ali kapirno ćemo o tome kasnije da pričamo. Da, znači je veoma zanimljiva tema i vi ste uspešno prošli taj Kickstarter. Znači, samo, koliko vas trenutno radi na igri i koliko vas je u studiju? Pa da, ovako, to je zanimljivo pitanje, u stvari. Mislim, Jelena Miletić je od početka do sada jedina koja, tako reći, se bavi artom. Ja sam to nešto pomagao, ali ona sve crta manje više i tako dalje. Ivan Salimbegović je otišao iz studija i otišao iz zemlje i sad je uspešno zaposlen u Berlinu. Mi smo našli opet prijatelja da radi programiranje, to je Bojan Brankov, Franci, on sad, međutim, radi za Trilateral, to jest Epic u Novom Sadu, tako da ne sme da radi ni na jednom projektu koji se bavi igrama, osim ovo što radi na poslu, tako da on sad ne radi za nas. Komercijalizovao se. Da. Jelena takođe radi za Madhead, a to je onaj moment gde pričamo o tome kako mi u stvari sad više nemamo para uopšte. Tako da, nas troje smo u igri, ali sad pitanje koliko uopšte radi, da li radimo ja još uvek mogu da kažem da najveći deo svog vremena se bavimo ovima, trenutno, znači tražimo u stvari dodatne investicije i onda će možda biti više ljudi, nama je ideja da tu uposlimo još jednog animatora, još jednog 3D artista i još možda par nekih ljudi, tako da troje ljudi radi, možda će raditi još troje, recimo, tako nešto. Super. Ovako se jedno pitanje samo, pa ćemo nastaviti dokle ste stigli, koji je trenutno status u razvitku igre i koji su planovi. A prije toga ajmo da malo kažemo ljudima šta je to Kolumne, koji je to tip igre, za koje platforme hoćete da pravite tu igru, pa ćemo malo pričati o inspiraciji, nekim uzorima, da li sveta videogara ili prosto nekih drugih. Da, pa Kolumne je znači ono, klasična point and click avantura, znači old school, koja je to je ono, mislim, ko zna za taj žanr iz prošlosti, otprilike tako treba da ga zamišlja, nije toliko slična većini savremenih point and click avantura u kojima nema mnogo izazova što se tiče tih puzzlova, nego ima izazova.
Tako da u tom smislu ja kažem da je ona klasična point and click avantura. Međutim, naravno se po mnogo čemu razlikuje od tih klasičnih avantura. Ali u osnovi to je to. Tako da je donekle ona i namenjena, ajde da kažem, i samim tim svojim žanrom je verovatno negde namenjena starijim ljudima, nama, matorima, pre svega. Da. Koji smo kao djeci igrali, ono. Tako je, da. A to da, tipa Sam & Max, Day of the Tentacle. Da, da. To, da. S tim što, ne znam, ja, dešava se na ovim nekim expoima ili konferencijama da i dosta mlađi ljudi sednu, igraju i da im je interesantno, tako da u principu kada izađe vidjet ćemo. Ja zbog žanra sumnjam malo u to, a malo delimično i zbog tematike, zato što se bavi sad tu, da kažem, i nekim političkim temama i tako dalje. Nevjerojatno će biti interesantan baš deci, ali ono, verovatno nekim tinejdžerima hoće već. Je, ovako, okej. Ovako sad, ajde dvi, rekao si koliko dugo radite na igri. Da li ste sad, kako su izgledali ti neki vaše prvi koraci pri razvitku igre i da li ste sad onako prošli neku standardnu proceduru koju doduše zaista malo ko ima prilike da odredi kako treba, to jest preprodukciju, pa onda prototip, pa demo, pa onda, ne znam, testiranja, unapređivanje igre, da li ste imali fizički prototip ili ste odmah krenuli da radite na kompu, da li ste imali prototip uopšte ili ste odmah pravili demo? Pa znaš kako, da, mi, pošto nismo imali nikakvo iskustvo, naravno to nije teklo tako kako bi trebalo, ali u stvari mi jesmo prošli kroz sve te faze, ali više puta. Zato što to je onaj moment gde prvo sad hoćemo da napravimo nešto da uopšte radi i onda smo to napravili i onda smo na tome naučili koje su greške i tako dalje. I tako kao što sam nešto pomenuo već, u stvari mi smo krenuli da radimo u Pythonu i onda donekle nešto napravimo i shvatimo, ha, ovo nema smisla. Pa onda smo krenuli da radimo, više ne nesećam, u CEU. Pa onda bukvalno smo menjali načine, ceo tehnički koncept igre je menjan, a da ne pričam o priči i tako dalje. Tako da više puta smo počinjali da prolazimo kroz te faze. Sad mogu da kažem da smo u produkciji već duže vreme, nadam se da je ovo poslednji put da smo u produkciji za ovu igru, da neće biti ponovo neke predprodukcije. A u čem radite igru sad? Sad je u Unity-u. U Unity-u, da. Ali čak i u Unity-u smo imali jedan restart, da tako kažem, tehnički gledano od kraja 2016. Znači, smo da ne smer sa tehničkim detaljima, ali jedna od najbitnijih stvari je da smo u stvari prešli potpuno u 3D prostor i koristimo čak 3D likove koji izgledaju kao da su 2D i tako dalje. Znači, to su neke stvari koje vremenom, probavajući da uradimo nešto na neki način, shvatimo koje su mane, šta je zeznuto i onda kao, onda kad se restartuje može da se uradi tako, ali sad više ne radimo takve stvari, nema više restarta. Okej, ja sam video ovaj demo. Kaži mi sad, u ovom momentu to je demo iz koje 2017. godine, tako nešto, ili to iz 2016. recimo? Ako si javni demo koji ima da se skine sa neta, to je demo koji je bio iz 2016. Da. Znači, kaži mi sad, u odnosu na to, dok ste stigli sa igrom, koliko je, recimo, ne znam, ni u procentima, nego otprilike ovog? Pa ovako, mislim, to je, ajde da kažem, recimo, to je nešto što može da se, ako se ne zaglavi u zagonetkama, znači neko ko bi pogodio sve, da kažem, ili imao hintove, ili imao sreće, da ne kažem bio pametan, bi vjerojatno mogao prijeći za 15-20 minuta, a ovo što sad imamo, da je, ajde da kažem, isto toliko ispeglano, recimo možda treba 3-4 sata da se pređe i imamo još možda toliko sadržaja koje nije do kraja ispeglano, recimo nema animacije urađene, nema vizualne efekte, možda nije sve napisano kako treba i tako dalje. Znači sad imamo, ne znam, puno puta više materijala. Ovo je možda glupo pitanje, ali walkthrough, otprilike kad bi radio od početka do kraja igre, koliko planiraš da bi trajao otprilike, da odigraš celu igru? Da, pa moja procena trenutna je da će biti recimo 25 sati, tako nešto. Da, to je baš dosta da za tako nešto, da. Plus što pričat ćemo možda o tome kasnije, ne možda nego sigurno, replayability te igre je prilično visok, jer postoji posebno
da kažemo, neka doza osjećaja da se random krećeš kroz celu priču i biraš svoje odgovore na osnovu, to je svoje akcije na osnovu kojih se priča kasnije razvija. Da, tako je. To je neka super ideja da ova igra bude nelinearna u tom smislu da ovaj može da se više puta pređe. Sad tu postoji onaj jedan savjet, da tako kažem, u industriji, gde kažu kako manje više nije nikad isplativo praviti pravu nelinearnu igru, nego samo pitanje da li ti je isplativo praviš igru koja izgleda da je nelinearna ili igru koja ne izgleda da je nelinearna, zato što retko ko će čak i da odigra celu igru, a kamoli da je odigra više puta. Međutim, mi naravno nismo slušali nikakve te savete, nego smo pravili igru kako se mi ložimo da treba da bude. Pa to ima smisla, jer mislim, ako imaš više načina da završiš igru, što ne bi probao? Tako je, postoji još jedna stvar meni. Ja recimo jako retko ću u današnje vreme odigrati neku igru dva puta celu, ali ću često možda loadovati neki save pa onda odatle nešto vidim šta bi baš moglo, ili u krajnjem slučaju možda ću pogledati na YouTube-u ili negde kao šta sam ja sad tu mogu drugačije ili tako. Tako čak i ako ne odigraš celu igru, možda kao iz neke znatiželje može znači. A druga stvar je jedna mnogo... To je po mojom mišljenju malo nešto neuhvatljivo, ali ti ako znaš da je igra nelinearna, čak i ako je samo jednom odigraš, ti se drugačije osjećaš kada znaš da su tvoje odluke nešto tu promenile. A kada znaš da nije, onda se malo osjećaš kao da više kao da čitaš priču, što opet nije loše, ali je jedno, po mojom mišljenju, drugačije iskustvo. Da, priča je okej, ali opet je cool imati da. Svoj neki neku dozu odluke. Da. Za pričku. Pazi, mi ovako sad pričamo i možda se nekako slušalcima učini da je malo abstraktno, jer nismo objasnili šta je priča igre. Da. Ajde, svi ispričaju bukvalno par rečenica o čemu se radi u igri, ko je protagonista, ko je njegov konflikt, koje okruženje, kakav je svet, pa ćemo pričati malo i o atmosferi, vrlo autentičnoj art direkciji i tim stvarima, ali prosto nekako da ljudi steknu osnovnu sliku o ono što se zove kao world building, lore i neka osnovna premisa priče. Hoćeš da mi postaviš pitanje ili da samo pričam? Kreni da pričaš, da. Šta je kolumna? Šta god tebe, da. Šta god te nosiš, šta je nekako piče. Da. Pa da. Dakle, igra je smeštena u neki kvazi naš svet. Znači, ne pominju se naša istorija, naše zemlje i tako to, ali u principu, kažem, ekvivalentna bi bila nekakvoj alternativnoj istoriji zemlje. I to bi bilo po razvoju tehnologije negde smešteno u nekakvu izmišljenu eru koja se uglavnom podvodi pod steampunk, znači da kažemo početak 20. veka, na primjer u našem slučaju, ali preduvan po veličini i ludilima tehnološkim. I u stvari sama igra se odvija 140 godina nakon ekološke katastrofe koja je nastupila u tom svetu usled prevelikog iskorišćavanja fosilnih goriva i tako dalje, gde je, znači, videvši da će ta katastrofa se desi, vladajuća klasa, bogati ljudi su odlučili da od državnih para izgrade jedno utočište za sebe na visini od nekoliko stotina metara iznad površine zemlje, gde bi vazduh bio dovoljno čist i gde bi mogli zauvek da zapravo žive srećno, tako što će da ih automatski snabdeva svim potrebnim resursima, jedna ogromna mahina, oni su to nazvali mahina, koja je podzemna i koja u stvari, znači, srče resurse, prerađuje ih i pumpa ih kroz kolumne, po kojima se zove igra, u taj zatvoreni svet na visini koji se zove Deus. Kolumne, znači, kao neki stubovi, da kažemo. Da, kolumne su u stvari stubovi, oni su u stvari samo zamišljeni kao konstrukcija koja drži Deus na visini, i kroz koje prolaze cevi, kroz koje idu ti resursi iz mahine u Deus. Međutim, ono što se desilo jeste da oni su se
popeli, naselili u taj deus, ali ova sirotinja ostala koja je odlučila da se nekako deo te sirotinje, da se spase tih teških gasova i tako dalje, te se naselila na samim tim kolumnama i izbušila cevi da bi kao uzimala te resurse od čega će da žive. I sad, pošto je deus tako zamišljen kao jedna zatvorena, potpuno, ne znam nikako da objasnim, polulopta metalna koja je zatvorena. Kupola neka, recimo. Da, kupola, tako je. Sada igra koja se odvija 140 godina nakon tih događaja, tokom tih 140 godina uopšte nema nikakvog kontakta između ovih bogatih ljudi naseljenih u deusu i ljudi na kolumnama. I pošto se igra uglavnom dešava na kolumnama, cijela priča o deusu je do nekle čak mistifikovana među ljudima, jer to sad ne znam koja generacija nakon ovaj, cele te priče. Deus je sada više postao neki simbol, opet neki politički alat samim novim političkim strukturama koje su stvorile na samim kolumnama, pošto se tu sad opet napravila neka vrsta države i tako dalje, koje to koriste u svoje interese da ne znam, tvrde kako će recimo obnoviti ekspediciju da ljudi odu u Deus, ili druga strana koja tvrdi da je Deus samo laž i da su ovi gore ljudi pomrli i tako dalje. Znači, da tako kažem, sve ovo što pričam kao background, to je nešto što se u samoj igri, što je u samoj igri daleka prošlost. Tako da sada ono što se dešava jeste jedan svet koji kao svoju ekonomsku osnovu ima parazitsku strukturu, tako kažem. On je baziran na resursima koji samo tako magično dolaze iz mahine, ali sam po sebi naravno izgleda isto kao bilo koje ono kapitalističko društvo, je li? Pa baš ono nekako, to je jedan onako jedan najpoznatijih, najprepoznatljivijih u stvari tropa, ono, cyberpunka, ono, možda nema u igri te cyberpunk i estetike, nego više ide ka steampunku, ali taj sociodruštveni otpadni, ono, deo nekog normalnog ljudskog slažara i ono, potpuno izolovana parazitska, da kažem, elita je, ono, srž onog što je zaista cyberpunk izdvojilo od novog talasa. Ja sam postao malo oprezan da kažem da je igra steampunk, zato što ona nije steampunk, po svojoj tematici, po stvarima kojima je fascinirana, kojima se zaista bavi, ona nije steampunk. Ona je, tako kažem, smeštena je u to neko doba i tako dalje, ali nema neke opčinjenosti ono, nekim viktorijanskim idealima ili tako time, nego u stvari je, kako kažem, ja obično na engleskom kažem, ona je steampunkish. Da, steampunk estetika, na primjer, ali totalno ne bavi se tim temama kojima se steampunk bavi. Više kiberpunk, više cyberpunk, po tom je ono, filozofskom, sociološkom pogledu na svet. Što je sjajno, jer ono, steampunk uglavnom ima taj neki bajkoviti sudar gotsko-naučno-revolucionarnog industrijskog. Upliči su u razne stvari, a nekako, a opet, kad smo već spomenuli kako igra izgleda, ja za tvoju igru znam praktično od kako ste se ono, prvi put izašli s njom i odigrao sam prvi demo, evo, počeo sam da igram ovaj novi demo, nisam ga završio, ali, hoću da kažem, jedna od prvih stvari kada neko se susretne s igrom, zaista mu zapadne zoko je onako vrlo autentična art direkcija i art, ono, i ta neka onako, možemo kažemo, maltene monohromatska, mračna, zagasita atmosfera koja sad nekog možda podsjeti malo na Limbo ili ne znam tako, negde gde hoće, baš neko, hoće da kažem da se kroz art direkciju vrlo dobro dočara teskobnost sveta i to je ono, sad kako ljudi reaguju na to? Pa ljudi uglavnom reaguju dosta dobro. Sad, naravno, ta poređenja sa Limbom su postala, kažem, ono, jedna uobičajna stvar na koju nailazimo. Međutim, ima puno limbolikih igara u tom smislu da kao su siluete u pitanju. Ali u stvari naša igra više liči na nešto drugo što se zove, to je srednjemetražni, ako se dobro sećam,
animation, znači to je kao animation, je tehnika kojom je rađen, što znači da koriste malo crtano, malo animirano, malo snimano i tako dalje, jedan film koji se zove Mysterious Exploration of Jasper Morello. I to je nešto za što ni Jelena Miletić, koja je, ajde tako kažem, zaslužna za zapravo taj, tako reći, celu estetiku, niti ja nismo nikad čuli dok nam neko nije pomenuo. I zapravo smo naišli u toku Kickstarter kampanji na jednog čoveka koji je bio besan, smatrajući da smo mi to toliko iskopirali. Saopštio nam je da je pisao autoru tog filma, kao da nas tuži, da nas... Eto, besplatnog PR-a. Međutim, ja mislim, naravno, pravno gledano to nema nikakvog smisla, jer stil nije moguće copyrightovati niti ništa tako, ali meni je bilo interesantno to što u stvari nešto što nikad nisam vidio ranije. Zaista liči, mislim, da ja uopšte ne poričem, znači izgleda maltene kao da je neko video i bio inspirisan time. Ali meni je bilo izuzetno interesantno nešto vidio, sam znači, ovo stvarno liči baš na našu igru. I zapravo sam ja takođe pisao o tom autoru tog filma. Međutim, nije mi ništa odgovorio. Pisao sam zato što sam želeo da vidim da li možda kao će na neki način da nam pomogne, što ti kažeš, u promociji, možda bude u fazonu da mu se sviđa ili nešto, ili čisto da, otko znam, da da neki komentar, jer poznajući, mislim, ljude koji se bave takvim stvarima, uglavnom nisu, kao kažem, verovatno su srećni da drugi ljudi rade slične stvari više nego to. Ali nikad nije odgovorio, verovatno nikad nije odgovorio ni čoveku koji mu je pisao iz potpuno drugih razloga, tako da ta komunikacija je zamrla. Ali eto, preporuka, kome se sviđa stil naše igre, da potraži taj video, mislim da ga ima na YouTube ili na Vimeo. Znači, zove se Mysterious Explorations of Jasper Morello. E da, nakon što smo saznali za taj video, ja sam čak, pošto u našoj igri u određenim momentima može igrač na neki način da odabere ime između nekoliko ponuđenih glavnog lika. Odlučio sam da jedno od imena koje može odabere za glavnog lika bude Jasper, zbog toga što mi je bilo interesantno da... Kao omaž. Da, da. Ovo je recimo puzzle igre sa veoma jakim narativnim mehanikom i kontekstom i zaista više negde možda, kao što si sam rekao, igra ide ka izborima u naraciji, ka priči, ka razvijenju priče, nego što su sad puzzle mehanike u fokusu, jel da? Pa, ja ne umem to da kažem dok ne dobijem nekakve testere koji su, kažem, neutralni ili dovoljno testera, jer meni teško je bilo kome od nas da to istestira na pravi način, treba dovoljno ljudi. Mislim, definitivno su puzzle takve da nisu trivialne. Znači, ljudi mogu da se zaglave i dalje. Ono što se mi tu trudimo jeste da uvek postoji mogućnost da se nekako zaobiđe. Znači, svaki neke ono što ja doživim kao da može bude teža puzzle, ja se trudim da napravim drugu puzzle koja je alternativa njoj. I to se... To ćemo još vidjeti u testingu kako funkcioniše. Dvostručio si posao, ali si olakšao... Da, i to se... Pa, udvostručio sam posao, ali to se negde takođe sklapa sa ovom idejom nelinearnosti. Tako da ono što je moja ideja idealno da se desi, jeste da neko ko je, ajde da kažem, iskusni profi igrač point and click avanture, on ima pred sobom izbor. Ja mogu da radim ovo, ili mogu da radim ono. I onda on može se zainjati i da reši jedan put i možda čak da loadu igru i zainjati se pređe drugi put ako želi. A neko ko je neiskusniji igrač, da njemu to bude kao ja treba nekako da napredujem priču, da tako kažem, mogu to da uradim na ovaj ili na onaj način. To se meni desilo, da sam igrao Mist i Riven i totalno sam posle sat vremena bio u fazonu, ma ne mogu. Ono čemu se ja idealno nadam jeste da neko ko se zaglavi u stvari na ovaj način dobije lakšu mogućnost da se odglavi. Zato što ako si zaglavljen na dve različite stvari, kao valjda ćeš, možda ćeš neko provaliti jednu. Tako da kažem, to je u neku ruku ideja da iskusnijim igračima je to dodatna mogućnost, a neiskusnijim igračima je to olakšanje. Ja ću ih izblokirati u jednom trenutku da će popizditi gde će ruke drugi. To je ideja, sad vidjet ćemo kako će funkcioniša. Ne, super, mislim, ima vrlo smisla to što pričaš. Jeste veći zalogaj, ali
više opcije pruža i nekako obogaćuje igru, zaista iskustvo igrača. Da, tako da u tom smislu smo mi dobili, ajde da kažem, mogućnost da zagonetke same budu malo teže nego što je uobičajeno u ovim baš savremenim mainstream naslednicima point and click avantura, recimo ovo što je bilo Telltales i takve stvari. Oni su više išli ka tome da u stvari nema posebnog izazova. I ništa, Telltales je apsolutno linearan i predefinisan i ništa ne utičeš, da, sem što... malo se pravi se da je nelinearan. Da, dobiješ nekakvu statistiku na kraju koliko je ljudi uradilo to što ste uradilo, koliko je pustilo nju da umre, koliko je ono, ne znam, ubilo ili šta god. Ali u stvari ti imaš isti kraj i istu putanju kojom ideš kroz celu igru i oni više na one... quick time event mehanike prave paniku i tu je nekako ono driver, ono adrenalinski, ono kad igraš Telltale avanture, u stvari nekako igraš vrlo linearan scenarij koji je onako. Da, oni su bukvalno iskopirali mehaniku obične TV serije. Bukvalno. Kroz to, jer to je ono upravo, ti se gledaš seriju, pitaš se šta će bude i onda bude neka drama i onda posle toga opet se sve razrešava, to je to. I to je u principu okej, ali Telltale ono ne predstavlja neki izazov za neke možda hardcore igrače, možda malo jak naziv da ih tako nazovem. Ali... Ja mislim da uglavnom ne predstavlja izazov ni za casual igrače u stvari, barem ono što sam ja igrao. Ja sam igrao casual, igrao sam The Walking Dead i to onako lagano, pratim priču, pa, je, da li si ikada... film faktički. Da, da li si ikada imao... izazov. Ne, da li brzo klikćeš dovoljno i ono da pomereš hromu nogu da te ne ujede neko govno zombi i tako to. Da. Ali hteo sam da kažem, znači, bez obzira na to, naša igra jeste usmerena na narativ. Samim tim što ima jako puno dijaloga, puno se priča, razvijaju se likovi, kako se petljaju njihove sudbe i tako dalje. Tako da, ja bih rekao da je naša igra pre svega narativna, zato što će ljudi jako puno provesti vremena čitajući stvari i birajući šta će da kažu. Recimo, moja procena za celu igru trenutno je da će biti oko 110.000 reči, što kako za koju igru može bude ogromna cifra ili kao oni neki najveći RPG-evi, ja mislim da imaju po 200, 300, 400. Čovječe, 110.000 reči će... Ove što radim pornjave imaju toliko dijaloga kako kuca. Malo tamo se se plaća svaki dijalog, onako, bukvalno. Da li su te pornjave koje imaju 100.000 reči uglavnom narativne u stvari? Pa nisu. Narativne sadržaje u porno video igrama služi, ima prvenstvenu jednu funkciju da te onako vrlo linarno tizuje i uvodi u porno sadržaj, a opet s druge strane plaćaš ti svaki svoj odgovor u tako igrama, barem ovo koje ja sad radim, pišem, plaćaš odgovor svoj. Pazi, ti dobiješ istu repliku nazad od NPC-a, od karaktera, od ribe koju ono, muvaš s njom, krećeš da ubiješ eljene, razne stvari, pričaš, razgrađuješ, na kraju ono, stizujete i na kraju se bembaš u razno raznim situacijama, da li su erotske ili idu ono, nekako potpuno sulud fantasy. Ali poenta je, pornografija je uvek tu. Ali nemaš ono, imaš, ti biraš dve replike zbog dva tipa igrača i imaš istu repliku nazad. I samo onako otključavaš content. I toga ima strašno puno, dok ti glavna mehanika, content, taj dijalog te vodi do porno scena koje isto plaćaš, koji su crteži, ono, statični art. Dok, recimo, glavna mehanika je Tower Defense, baziran apsolutno na igri koju smo radili pre Swamp Attack, plus dubok crafting i to. Ali ovo je sve samo dodato da bi se plaćalo. A tebi nekako je mnogo ozbiljniju funkciju unutar igre, jer naracija je zaista čini tvoju igru ono, i usmerava je. Ovde je samo nekako na kostur gameplaya dodato ono, sad sve i svašta što utiče na svet i na sve, ali nije srž toliko. Da. Nemam šta da dodam. To je to. Zbog čega baš point and click avantura? To je prilično niš u današnje vreme. Da, to je jako loš ovaj izbor. ako ima neko među slušalcima ko misli da treba da radi point and click avanturu, neka ne radi. pa da. To uglavnom svi kažu indie developeri za onu igru koju pravi. to je takođe tačno. Ne, point and click avantura je, da, baš kao što kažeš, niša i to jedan... neko bi rekao mit, neko bi rekao opšte mesto koje prati point and click avanture još
od 2001. ja mislim, znači već 19 godina, ovaj, jeste da su one umrle. Da su one tada umrle, da je to žanr koji je mrtav i koji samo je polako u tom stanju raspadanja. Ovaj, međutim, to je istovremeno i tačno i nije tačno. Ono što se desilo jeste da tu negde oko, najčešće Grim Fandango smatraju poslednjom velikom point and click avanturom. To je bilo baš odavno. Da, možda to bilo 2000. ili 99. čak. Tako da. Da. Ovaj, ono što se desilo jeste da su point and click avanture prestale da prate ono što je tehnologija donosila novo. I pojavili su se mnogi novi žanrovi koji mogu da i koriste tu tehnologiju kao svoj glavni adut, da tako kažem, i uopšte brzinu kompjutera, da se igra nešto real time, veštačka inteligencija, tako dalje, ne samo grafika u pitanju. Point and click avanture su ostale konzervativne i zbog toga su prestale da budu nešto što je mainstream isplativo. To je ono što se dogodilo. I onda, ali sve vreme nakon toga se dešava da ljudi, i to sve više i više, prave mali timovi, prave point and click avanture, samo one nikada nisu uspjele da postanu ovaj kao jedan mainstream žanr koji bi bio... Prošao je taj trend. Da, ali ja mislim, moja teorija, sad razmišljam o tome, pa mi dolazi misli na pamet. Te velike, da kažem velike po znacima navoda igre, znači Monkey Island, Grim Fandango, i to sve, Devil Tentacle, CMX, to su igre koje nisu došle iz indie studija. To su došle igre koje su došle od LucasArta. Tako je, ali... I drugi studija koji su mnogo, mnogo para uložili u marketing tih igara. Tako da, ja mislim da su one prilično onako poseban primer koji odudara od pravila šta su prave point and click igre, avanture, koje su većinom bile. Znači, ti si imao te mistove, Rivene, to, brate, to je bila niša. Ovaj, i ja ne znam kad je posljednji put uloženo puno para u point and click avanturu iza koje je stao neki preozbiljni studio. Ko što je bio ovde slučaj LucasArtsa i ostalih. Pa prošao taj trend, načelno? Jer ja mislim da su ovi samo isplivali negde na površinu u nekom momentu vremena, a da je sve ono što je postojalo od point and clicka i dalje postojalo i nastavilo da postoji svojim nekim trendom, ali to jednostavno nije toliko primećeno jer nije komercijalno isplativo kao neki drugi žanr. Što je strava? To je ona suština indie gaming developmenta, ono, iz mog vrlo skromnog iskustva, a to je da ako nešto treba da radiš, da plasiraš kao svoju ideju, svoju igru, moraš da gađaš što manju i užu ciljnu grupu koja ti definiše nišu, a da to bude ono, u idealnom slučaju, to ono što zaista voliš i na što se ložiš i što zaista dobro poznaješ. Što znači da znaš koje ljude nađeš, da znaš šta da im pružiš, jer ono, pretpostavljaš da su koliko toliko najsličenja onome tvom, ono, tvoje strasti, ono, ka pravnju videogari, tvoje ideji. Jer ostalo, kad kreneš da gađaš, upadeš u ono produkcijski proces koji je ono kao haotičan, da, i ono kao praktično, praktično da napraviš igru za sebe. Igru koju ti hoćeš da igraš. A opet što ne može ni tako. Pa mislim, mi jesmo u potpunosti ušli u tu priču iz toga kakvu igru mi želimo. Kakvu igru bismo mi želeli da igramo. To je ideja kako smo došli do toga da pravimo takvu igru i što se tiče sveta i što se tiče ovih nekih mehanika specijalnih koje imamo i što se tiče žanra. Ali ovaj... opet kažem, to nije pametna odluka u nekom smislu, ja mislim da to nije pametna odluka, generalno. Tako razmišljati ako neko hoće da napravi igru sa idejom da je što bolje unovči. Jer jednostavno, publika je konstantna, u Nemačkoj iz nekog razloga i dalje postoji jaka scena igrača ovaj point and click avantura, to je ono prvi jezik na koji se lokalizuje uvek, ovaj... Da, iz nekog, ne znamo zašto. I postoji jako puno ljudi koji će odigrati apsolutno svaku ono pristojnu point and click avanturu koja izađe, zato što su oni fanovi toga i oni igraju maltene samo to. U tom smislu to je jedna stabilna ekipa, ali u istom tom smislu neće niko da sada ulaže milione u to da napravi point and click avanturu, jer on zna da je njegovo tržište vrlo ograničeno, tako da ne može da napravi uopšte, ne može sanja o tome će napravi nešto što će biti za ovaj kao tu količinu ljudi za koje su neki drugi žanrovi. Ok, znači sad smo pričali o tome kako vi pravite igru
koju biste vi volili da igrate, a kakve su to igre koje biste vi volili da igrate? Šta ste igrali pre da vas inspirisalo da napravite nešto kao kolumne? Da, pa... ajde da tako kažem, na ovo pitanje mogu odgovorim i u ono, prvom licu jednine, zato što se ja uglavnom, tako mislim, osim u prvih godinu dana razvoja, ja se bavim svetom i likovima i pričom i zagonetkama, tako da je to u suštini, da tako kažem, uglavnom ono što se mene tiče, šta mene inspiriše na te stvari, zato što se tiče vizualnih stvari, šta Jelenu inspiriše, ne bih ni umeo da odgovorim. Pa, što se tiče point and click avantura, naravno, što je neizbežno zato što je taj žanr negde, ja sam Monkey Island i Grim Fandango i Full Throttle, to su neke igre koje sam ja igrao od njih i koje su mi, tako kažem, za mene su to klasici. Zato što sam ih igrao u to doba u životu, da su meni klasici, iako su oni izašli u stvari pre nego što sam ih ja igrao. Ja sam 85. godište, oni su već počinjali da izlaze u ranim 90-ima, ja mislim. Full Throttle malo kasnije možda. Full Throttle je malo kasnije, da. Da, ovi prvi Monkey Island, ja mislim da je možda, ne znam, sal, možda čak i... 93. da, drugo, kodak nešto. Da. Tako da to su neke igre što se tiču mehanike, na koje nekako... se vraćam do duše, ona je isto unapređena, ajde kažem, prva point and click avantura koju sam ja u stvari igrao i da mi se baš svidela je bila Monkey Island treći deo, koji mnogi pravi fanovi serijala već ne vole, zato što nisu isti ljudi ga pisali i tako dalje, ali ja sam tu shvatio, iako sam igrao neke point and click avanture pre toga, šta je taj žanr. Međutim, u njemu je ta sa svakim predmetom u svetu je postojala ta interakcija da možeš sa njim da radiš nešto, da pričaš ili na neki način ustima da interaguješ sa njime. Druga je stvar da ga nekako iskoristiš ili digneš. Bilo je da ga pogledaš i ne znam da li je bila još neka, mislim su samo te tri interakcije bile. U malo starijoj igri koja je opet bila, znači Full Throttle, mislim da je bilo četiri interakcije gde si mogao i da šutneš stvari ili tako nešto. A u ovim ranijima uglavnom su postojali, znači, ti glagoli kojih je bilo ono od 6 do 12, ja mislim, koji su bili za ostatak jednog prethodnog žanra koji je tekstualna avantura u stvari u kome se kucaju komande, ne znam, idi na sever, pa onda izdaće ti nekav opis, pa onda kažeš pogledaj čašu na stolu. Kao Timbleweed Park danas. Ono. Pa da. Oni su baš uzeli taj pad. Da, Timbleweed Park je odlučio da bude retro igra i onda su upravo tako to uradili. Mislim da... To je recimo jedan od poslednjih narativnih ono, igara koje su se kao pojavile i obećavale baš nekako, ali ne znam sad kako su komercijalno prošla. Pa... teško je reći, mislim, Timbleweed Park je isto kickstartovana igra. Ja mislim da je verovatno ukupno gledano, pošto su to sve ljudi koji su u game developmentu... 30 godina. Da, 30 godina. Da. Oni znaju šta rade, uradili su verovatno relativno iskusnu procenu toga šta, kako, kakav je budžet i tako dalje, tako da pretpostavljam da je to, ali u stvari Ron Gilbert, koji je glavni autor Timbleweed Parka, on je povratnik u point and click avanture, on se ne bavi time. Ja mislim da on sad ne radi na sledećoj point and click avanturi. On radi ko zna šta drugo. Znači, to je bio jedan, kako kažem, to je ovaj, samo neka jedna epizoda, da tako kažem, koju su oni odlučili da urade. To nije nešto sada oni da će to posjetiti. Da su studiju i da razvijaju. Da. I mislim da se tako često i dešavaju sada igre od... postojao tako i poznati omrznuti projekat sa Kickstartera Broken Age od Tim Schafera koji je podigao neke milione silne na Kickstarteru i to sve, apsolutno sve od ljudi koji su bili nostalgični za time da ponovo igraju point and click avanturu Tim Schafera. Tako da mislim da te stvari pojedinačno ne mogu biti pokazatelj toga kako stoji stanje sa point and click avanturama trenutno. Zato što su one više izuzeci nego pravilo. I to su ono svetske zvezde koje da, pravi, da. Izmislili su taj žanr, mislim, igara. Tako reći, da. Pričali smo, znači, o raznim nekim drugim igrama
koji su point and click, vaše inspiracije, što danas postoji, a od onoga što je trenutno aktualno, to jest što postoji, bukvalno, što ljudi mogu da kupi i da igraju, šta bi bili recimo vaši najveći konkurenti, gde vidite neke igre koje su približno vašem fazonu prema kojima vi možda može da se merite, pa da li ste negde ispod ili iznad svega toga, da li ovo što imate ideju neku tamo? Pa, ko je još tamo? Mislim da je sad ovo, se opet vraćamo na ovo o čemu smo pričali, o tome da li je point and click žanr mrtav. Mislim da zapravo ne postoji konkurencija u pravom smislu reči, da sad meni, da bih ja voleo da neko bude slabiji ili tako dalje, zato što je tržište je takvo kakvo je, da ljudi će da čuju za sve. Jedan veliki broj ljudi koji uopšte igraju point and click avanture igraju sve point and click avanture koje izađu, koje su pristojne. Ako ne odigra danas, odigraće za 6 meseci jer ima vremena. Tako da u tom smislu konkurencije koja je konkurencija jedna drugoj, bih rekao da to ne postoji za nas. Ali postoji u smislu koje su to igre koje su, da kažem, naša scena. Koje su to igre koje se obraćaju istoj publici. Koje su, kao, ono, poslovno rečeno, usrednim tim jezikom, business case study, znači ono, da, kao igre koje su nezavisne, indie igre koje su i dalje imale mnogo veći budžet nego što ti imaš, ono, realno, ali koje su te nezavisne indie point and click igre koje su se probile na svetsku gaming scenu i znači nose dobar deo te publike sa sobom, a da nekako nisu sad to, pazi, po samom budžetu ove igre ne iziskuju puno. Programiranje, ono, nije preterano kompleksno kao u drugim nekim igrama, dosta sadržaja treba da se isporuči, da se sve to lepo osmisli i da apsolutno ispričaš nevjerojatno fenomenalnu priču. I da bi napravio dobru kao point and click igru koju je ono, by the way, i radi sve što treba da radi. Ali nekako, koje ti kao studije vidiš, gde biste vi mogli nekako da uđete to u okruženje? Pa znaš šta, meni je u stvari zanimljivije da pričam o jednoj konkretnoj igri, koja je, da kažem, case study, i koja uopšte nije point and click avantura, ali koja ja mislim da je sjajna stvar i ja bih voleo da naša igra bude nova ta igra, a to je Disco Elysium, koji je zapravo, posle ko zna koliko vremena, ja ne znam, ja se toga ne sećam, imamo igru koja dobija te neke sve nagrade za najbolju igru, vamo tamo, svije hvale, koja je toliko narativna i toliko orijentisana na likove, na priču i na takve stvari da to uopšte u mainstream vodama ne postoji već godinama, uglavnom se stvari seku. Dakle, kažem, narativ je neki afterthought koji se dodaje, to u najgorem slučaju narativa ni nema, ali to ne mora biti najgore, nego najgore za narativ. Ali hoću da kažem, čak i kad narativa ima, on se često smišlja kako da napravimo neki narativ koji će uspeti da podrži igru, a ne narativ kao kičma igre. Biti ga, da. Tako da u tom smislu, da kažem, nešto o čemu bih ja maštao kao fantazija jeste da bi naša igra mogla da tako neko mesto zauzme. Ja mislim da to nije baš realistično. To je fantazija, ali uopšte ne vidim, znači ja bih voleo da igrači kojima se svidio Disco Elysium pomisle, ja hoću prvom Kolumne, ajde tako kažem, tako da u tom smislu smatram da su to ti igrači, jer ovi igrači opet po stoti put koji igraju point and click avanture, oni će probati Kolumne, ja o njima ne moram ni da razmišljam, nekima će se svidjeti, nekima neće, neko želi više komedije, nekome će biti ovako ili onako, naravno, ali ono što bi meni baš prijalo jeste da u tom mainstream toku, mainstream i već jeste tok, main toku igara, da se narativne igre možda ponovo negde pojačaju i to sam se baš obradovao, opet kažem, na primjeru Disco Elysiuma. Tako da, to je ono čemu bih se nadao i to je negde gde vidim nas kao među društvom drugih igara. Da, cool, pošto, mislim, ako sad trenutno ne postoji neka ono super ludilo point and click avantura, da li je Kolumne upravo ta igra koju ceo sve čeka? A, mislim, bukvalno može da se desi da je to. Jer, znaš, nema trenutno nešto što bi bilo direktna konkurencija. Igra izgleda fantastično, ima dobru priču, ima dobar svet. Ne znam, meni su svi elementi tu. Gameplay u point and clicku je gameplay u point and clicku, ja nisam toliki optimista. Mislim kao
voleo bih, naravno si u pravu. ali meni ali čisto tako izgleda da igra, kao... izgleda mi jako ozbiljno. Znači, bukvalno mogu da je poredim sa Indiji, na primjer, kao što je Ori and the Blind Forest. Znači, to je igra koja ništa, ono šta, skačeš i skupljaš, ali ona tako dobro izgleda i ima tu neku duhovnu priču svoju koja je malo drugačija od većine mainstreama. Tako da ja u kolumne vidim nešto super gotivno. Ne mora znači da će da uspe, ali ne znam, onako, ja prvi put sam vidio i po fazonu sam, ovo je totalno cool. S tvojih ustiju, Božije uši. Daj Bože. Dobro, malo sam te nahvalio, ali zaista tako mislim. Pa, hvala. Da, to je to. Izvini, mislim, ne praviš first person shooter. Da, ma ne, ja... Znaš, kako ti kažem, ja se bukvalno nadam da si ti u pravu. Kao, voleo bih. Samo sam, zato što već dugo razne stvari pokušavam, u fazonu sam kao, ne mogu se nadam toliko. E sad ovo kao marketičko pitanje vezano za baš ovu priču. Šta je kao ta unique selling proposition za tvoju igru? Ono, pošto već kao planiramo, brate, sad svi ovde da budemo kao, da sjebemo celo tržište. E sad reci, Jovane, šta je ono što smo pričali? Sad zezamo se, naravno, ali šta je ono što smo pričali što ste vi definisali kao nekakvu prednost u odnosu, jedinstveni neki aspekt koji pruža vaša igra u odnosu na nekakvo okruženje u tom segmentu, među time takvim igrama slično. Da, pa ono što smo mi najčešće navodili bukvalno kao kad pišemo mail nekome ili u Kickstarter kampanji, jeste to ta mehanika specijalna koju zovemo retrokauzalnost, i to je u stvari kombinacija nelinarnosti u smislu da igrač može u raznim trenucima da krene jednim ili drugim putem, da njegove odluke imaju posledice i tako dalje. Sad, kombinacija toga što nije neuobičajno, mada u Point & Click avanturama jeste, činjenica je da se poglavlja igre ne igraju hronološki. Što znači da one se uvek igraju, ima ih 8, igraju se u sledećem redosledom 4., 1., 3., 5., 7., 6., 2., 8. Znači, nije bitno sada, ali je da, čisto da se vidi kako je iskombinovano. Što znači da igrač kada igra, on je smešten u sred priče. Kada počne igra, on je smešten u sred priče i uopšte nema ista znanja i iskustvo kao ono kao protagonista s kojim igra. To je ono što neke igre rešavaju time da da ovaj protagonist ima amneziju, to je česta tropa u igrama, zato da bi mogao igrač da se poistoveti sa protagonistom, kao gde sam ja, bačen sam negde, ili došao u neki deo sveta koji ne zna, ili neki fantasy svet, i onda igrač može se poistoveti sa ovim protagonistom i da uči zajedno sa protagonistom o svetu. To je jedan način da se tome pristupi. Mi smo krenuli potpuno drugim putem i mi baš trudimo se da potenciramo tu razliku da zapravo igrač i protagonista ne znaju iste stvari. Kako igrač prvo igra to četvrto poglavlje, on ne zna šta se protagonisti dešavalo u prvom, drugom i trećem, ali ne samo da ne zna, nego zapravo to se ni ne zna, zato što u zavisnosti od toga kako igrač vodi protagonista u tom četvrtom poglavlju, od njegovih odluka, mi onda ne menjamo samo kako će igra izgledati u petici, šestici i tako dalje, nego znači ta događanja sva određuju prošlost. Predistoriju. Tako je, predistoriju tih događaja koja je napravljena takva da logično objašnjava zašto je protagonista nešto uradio. Recimo, igrač će da odabere da izbegne checkpoint policijski, iz ko zna kojih razloga, možda mu bilo lakše da ovaj drugu zagonetku reši. I onda kada se igra poglavlja jedan nakon toga, onda će igra staviti u kontekst to. Znači, ona stvara nekako okruženje, nekako background lika, da, gde će da objasni u stvari zašto je protagonista uradio to. Uradio, to jeste će uraditi. A dobro, to stvarno, zaista, ja igram i point and click avanture i generalno avanture, ali nema toga, ono, nisam naišao trenutno, sad možda negde na svetu, naravno, postoji igra koje to ima, a da mi ne znamo za nju, ono, ogromna industrija, ali suštine, ja zaista nisam susreo da ćeš ti kreirati trenutnu situaciju na odnosu i prošlost, ono, baziranu na osnovu tvojih izbora, znači, ono, da. Ne samo kao budućnost. Da. Ako sam skapirao, znači, chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to su stvari hronološke tačke tako je, u životu tog lika. Da, ja u stvari, mi u stvari
mi smo navikli da ih zovemo od 1 do 8, ali na kraju u igri će se oni zvati po mesecima i u stvari su januar, februar, mart, april, maj, jun, jul, avgust. Svako od poglavlja se u stvari igra jednog dana tog meseca u jednoj godini. Da, to sam bukvalno sam bio u fazonu dan 1, dan 2, dan 3. Okej, okay, tako mi deluje. Jer ja sam se prvo zbunio kao chapter 1 je chapter 1. Da. Ali okej. Upravo si, zbog toga smo baš i promenili, nego sam ja nastavio da pričam o 1 do 8, jer kao 5 godina ih zovemo tako interno. Naravno. Dobro, cool, super. Ovako, recimo, rekli smo da ćemo malo pričati više o tome, samo smo spomenuli. Vi ste uspešno prošli Kickstarter kampanju i obezbedili sebi nekakav prvi ono, priliv novca da krenete da razvijate igru. Možda mi ispričaš kako ste radili tu kampanju, koji vam je ono, cilj bio, koliko ste uzeli kinte i koliko ste dugo tu kintu krckali da razvijete igru. Prosto, i koliko vam je značio da je Kickstarter? Da. Pa ovako, znači, kao što sam pomenuo ranije, mi smo od samog početka igre, od samog početka predprodukcije protokolumni, da tako kažem, koji se desio te 2013. smo razmišljali o Kickstarteru i to nam je uvek negde bilo na umu. Ali uvek smo bili znači, možemo mi još bolje nešto da uradimo pre nego što krenemo u Kickstarter. Što je istovremeno bilo i dobro i loše, kao odluka. Dobro zbog toga što mi smo stvarno došli na Kickstarter sa jednim igrivim demom koji je bio vrlo pristojan, što se mene tiče. Imali smo svakakvog sadržaja, imali smo iza sebe iskustva u nekakvim sličnim projektima kao što su Kickstarter, to je Square Enix Collective se zove, koje kao neka, ja mislim da još uvek postoji. Postoja. Da. To inače preporučujem bilo kome ko hoće da radi Kickstarter na video igre Kickstarter, da prvo proba sa Square Enix Collective-om. Znači, mi smo imali puno iskustva unapred povodom toga šta treba da se uradi, puno smo čitali ono, iskustva drugih ljudi, komunicirali i tako dalje. Negativna strana je ta što smo mi propustili za jedno godinu i po dana najbolji trenutak ili poslednji sjajan trenutak, da tako kažem, u tom bublu Kickstarter, u tom hajpu Kickstartera. Za video igre, da. Tako da smo mi u stvari došli na Kickstarter u jednom trenutku gde je već skoro svi mediji koji sprave video igrama ne žele da objave vest da postoji trend, da je trenutno Kickstarter kampanja nekog projekta, pa makar postojali su, mi smo pre Kickstartera nekako uspeli da dobijemo jedan članak od Rock Paper Shotguna, što je... Da. Kako se došli do Rock Paper Shotguna? U to vremenu nam je pomagao Damir Veapi, koga vjerojatno tipa 90% slušalaca poznaje. To je pre nego što se bavio Salsom, on se bavio organizacijom kao indie game developer. On nam je nešto malo pomagao i poslao neki mail i oni su to objavili. Ja ne znam da li neka magija tu delovala, ja sam se vraćao tom njegovom mailu i čitao ga. Znači nisu bile nekakve lično poznanstvo ili tako nešto, mail izgledao bez veze. Ono najobičniji mail, mislim nije bez veze, kao pristojan mail, ali ništa posebno. Tako da, vjerojatno smo imali sreće samo. Ili znači, Damir. Što je super, jer nekako znači da su i oni otvoreni pored tako je, svega, ali, vrati, ali da, ono što, zbog čega sam sve ovo rekao jeste, znači Rock Paper Shotgun koji je objavio bez ikakvog razloga naš teaser za igru, video teaser, ne želi, ne odgovara na mailove. Kada mi njih pitamo nakon toga, šest meseci nakon toga, mi imamo Kickstarter kampanju, imamo ovo novo, sve, znači ono, ne postoji nikakav odgovor, zato što mediji koji se bave video igrama stavljaju svoj kako kažem integritet. Svoju čast, da, svoj integritet stavljaju na kocku time što objavljuju vesti o Kickstarter kampanjama. Toliko je opalo pouzdanje javnosti u Kickstarter da mediji ne žele se bave time. Oni će se bave time kada je završena Kickstarter kampanja. Ukoliko imaš sreće. Rock Paper Shotgun dobije dnevno 10.000 e-mailova i ono, ja sam imao priliku na posljednom projektu u Warlander da radim to kao i radili smo sa peer agencijom koja je jedna od kao top 5 peer agencija u svetu za video igre, za nezavisne video igre, na mesečni fee od, ne znam, ono kao
3000 evra. Oni su nama sređivali Rock Paper Shotgun i ostale platforme i IGN, ali to je prosto agencija radi sa media outletom, sa sajtom. Ovako, to je recimo meni podsjećeno na moment kao kad je PewDiePie podržao Kickstarter Scorna i odigrao ono prvi Scorn demo koji se pojavio. Ovi nisu, ono, a to je apsolutno ludilo koje se njima desilo, ono, što se tiče kao, i to mi nekako daje nadu da i ti najveći kao Rock, Paper, Shotgun i PewDiePie, baš da bi zadržali neki integritet i da bi kao bili relevantni, moraju pored svog tog plaćenog sadržaja da iščupaju nešto što je zanimljivo i njima interesantno. Zagrebe rukom iz kante, ono. Pa da, jer nekako od ovih živiš, ali da ne bi bio samo reklamni prostor za najveće studije, super je da pričaš o kolumne, super je da je pričalo o Scornu i nekako da tih ljudi to na kraju dođe, što je ono strava. Jeste, da, mi smo naravno i uspeli neke stvari, ne bi nam inače nikad uspeo Kickstarter da nismo uspeli da privučemo pažnju nekih ljudi, tako ne znam, neki... Kako ste došli do njih? To je vrlo recimo bitno, ja sam neko hoće do bekera. Do bekera. Do Bekira, da. Kako si radio Kickstarter kampanju? Ali ne Boris Bekara, nego Bekira, ljudi koji podržavaju kampanju. Da, da. Da, ne znam kako se to kaže na srpskom, podržavalaca. Podržavalaca. Da, podržavalaca. Mecena. Platiš. Mecena. Platiš, da. Znači, pa do njih smo dolazili igrom slučaja. Koliko ljudi je fundovali? 1049, tako nešto. A koju ste cifru gađali? Nama je minimum bio 40.000, mi smo dobili ukupno 41.800, tako nešto. Znači bili ste, da, okej. Okay. Da, dobro. Tako reći, jedva smo uspeli. Mm-hmm. Šta znam, mislim... Kako ste uložili u tu kampanju? Da li ste organski sve radili, cimali ljude, pisali mailove, gurali, ili se kao davao pare za plaćeni advertising da bi dobio ti 40 somnog Kickstarter Mi smo mi nismo imali nikakve pare predviđene za to, zato što, iz jednostavnog razloga, zato što nismo imali nikakve pare. ali u jednom trenutku je jedna moja drugarica, kada negde na pola kampanje, jednostavno došlo do nekakvog zatišja u nekom trenutku, nam je prilično izgledalo kao da nećemo uspeti, jedna moja drugarica insistirala da mi ona pozajmi / pokloni, ja sam sad zaboravio da li je 50 ili 100 evra, da bih ih ja uložio u taj, da kažem, tradicionalni marketing, to jest nije tradicionalni, to su bili uglavnom Facebook, neke reklame i tako dalje. I bilo je u fazonu, ako uspete, vratit ćeš mi, ako ne uspete, to je kao samo poklon, ali moraš da probaš. Tako da, tad smo to pokušali, sedeli smo sa nekim, pokušavali nešto napravimo. Moje iskustvo konkretno u našem slučaju je da nam to nije apsolutno ništa donelo. To može znači svašta. To može znači da premalo uložili. Da, ili... može znači da smo loše to uradili, napravili, da, to, da. Može biti da smo loše targetovali, može biti da za point and click avanture nije dobar takav način, ko zna. Može biti da je na globalnom nivou 50 do 100 evra, brate, ono... To naravno. Jesi vratio pare drugarici ili... Jesam, da, ali stvari što, znači, ne mislim ja da li bi tih 50-100 dolara nešto uradilo značajno, nego da li uopšte mogu da vidim da je 50 do 100 dolara donelo makar... Skok, da. Makar, da li je donelo dvoje Bikić. Ljudi koji su dali po 10 evra, ili nije donelo ništa. Ništa. A iz onoga što smo mi mogli da vidimo iz analitike, je delovalo kao da nije donelo ništa. Znači, kad ste sunuli tih 100 dolara, ništa se nije promenilo. Ono kao da niko, znači onoliko koliko može se prate oni klikovi, to sad ko je radio, zna, ja sam to tada i još jednom u životu radio, tako da ne znam puno, je ispalo da niko ko je pogledao reklamu zapravo nije na kraju bekovao. Koliko znači, možda nije bilo dobro reklam, da, ko će ga znati? Da, ko zna, može svašta biti, svakako niko nas nije ono, stručnjak znači, u marketingu. Znači, potpuno organski je prošlo. Tako reći, jer, potpuno organski. Razmišljam, ako bih ja kao neki point and click entuzijasta video tu reklamu, kliknuo bih, definitivno. Definitivno bih otišao, jer to nije reklama koju mogu da vidim svaki dan, jer to nije ono Mars i ko ne znam, ne reklamiram, da, znaš, bilo koja mainstream neka kampanja koju vidiš svaki dan, ono, nešto bih kliknuo na to, ali ako ti meni serviraš kontent koji je meni apsolutno relevantan,
da, ja ću da ga kliknem. Da, ali opet, ali, zavisi da, kada ga klikneš, da li si ti možda neko ko ne može trenutno da, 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 da bekuje Kickstarter, ali možda ti se čak i sviđa. Ajde da kažemo, čak se sviđa ljudima iz ko zna kog razloga. Dobro, mislim, ozbiljan je conversion rate kada treba da se od običnog view-a da novac. Da. Koliko je bila igra na Kickstarteru da bekuješ kada dobiješ ono prvu normalno full verziju igra? To je bilo 13 evra. Ja mislim, to je bio bila je 9 evra early bird. Znači, prvih 7 dana, ko je bekovo za 9 evra je mogo to da dobije, a onda isto to najmanje, posle toga je bilo 13 evra, postoje jedan hack da se dobije igra puna, koju smo ukinuli posle, a to je, u jednom trenutku smo imali promociju nekih nedlju dana koja je trajala ili tako nešto, u toku kampanje, pošto se to radi ko vodi Kickstarter kampanju, on pokušava na taj način da ljudi povise, šta daju, tako dalje. Znači, da mogu ljudi da doplate neku sumu i da dobiju fizičku verziju igre. Znači, kao na DVD-u ili već kako to bude. E, i to je, pošto je to bila promocija, neka, to su bile neke jako male pare, ja sad nećem koliko, tipa 9 evra plus poštarina. I onda, teorijski... Koliko si ljudi prijavilo za fizičku kopiju? Nemam pojma sad, ne sjećam se više, bilo je pre 4 godine skoro. Ali jedan čovjek je iskoristio taj, ajde kažem, cheat. A to je, prvo je uplatio, pošto je to bio kao add-on. Znači, mora si već da nešto platiš i onda da dodaš još toliko para da bi dobio i fizičku verziju. Ovaj čovjek je dao samo 1 euro na samom bekovanju i onda je uzeo kao add-on tu fizičku verziju, čime je u suštini nam dao manje od tih 13 evra. Dobio fizičku verziju. Što je, mislim, kao, nama to ne pravi neku posebnu razliku sad jedan čovjek, ovo je meni interesantno na koji način on razmišlja, da li mu je bilo stalo do fizičke verzije ili mu je bilo stalo da uštedi 2 evra. Ja mislim da imam pravi point. Oni mi smo sad ću da ih zeznem. Probaj onu alternativnu varijantu igre. Tako da, ali 13 evra je to bilo, pa sve do 3000 evra. I znači ukupno, pa koliko to ispadne prosečno, oko 40 evra po čoveku je dato. To je dobar respons. Da, ali kad se uzme obzir da smo, znači, dvoje ljudi je dalo preko 3000 evra. Dobro, znači njih iz statistike onda u stvari, izvučeš. Da, ako ih izvučeš, ako izvučeš njih, verovatno, ja se sad nesećam više, ali mislim da je bilo oko 20 i nešto. Da, tako. Evo ako sad, ono, uskoro će da zvoni, pa samo da, evo, zaključimo ovo naše druženje, ovo našu priču. Šta dalje, ono, šta planirate da uradite, koji su sledeći koraci, čemu uopšte razmišljate, koje su sve opcije i potencijalne kao rešenje za ovu situaciju u kojoj se trenutno i nalazite? Pa da, ta situacija u kojoj se trenutno nalazimo, u trenutku snimanja ovog podcasta, jeste da smo, znači, potrošili te pare sa Kickstartera pre nekoliko meseci. Igra je u stanju gde bi mogla da delimično, koliko je urađena, bude izbačena, bila bi veća po tome koliko se igra od većine point and click aventura, ali mi ipak bismo želeli da završimo celokupno u onom obimu u kojem smo obećali na Kickstarteru. Tako da sada smo u pregovorima sa nekoliko publishera / investitora u ideji da, znači, obezbedimo dovoljno para da još zaposlimo nekoliko ljudi, animatora, možda 3D artista i tako dalje, ali to će ukupno svako biti tim, a ja kažem, ispod 10 ljudi sigurno. Sad, ne znam, timom od ispod 10 ljudi, za koliko ti planiraš da možete da izbacite igru, da završite ceo sadržaj igre i da je malo picnete, ispolirate, ono, utegnete malo stvari i sve što je potrebno. Da, pa naša ideja je, nama verovatno treba, ajde da kažem, samog developmenta možda 8 meseci, ali nakon toga dolazi testing koji opet mora da se radi, tako da mogu kažem nekih 10 meseci i plus, verovatno, u zavisnosti od publishera, da li hoće da radi lokalizaciju, porting za konzole i tako dalje, to može biti još nekoliko meseci, tako da ja mislim da ako bismo u ovom trenutku dobili obećanje financija, ja bih se nadao prvoj četvrtini 2021. godine. E sad, vrlo ono bitno, jedno pitanje... To je, znači, ja se izvinim samo za godinu dana. Za godinu dana? Da. Za koje platforme?
pošto to sad sve to širi. Da. To sad opet zavisi bukvalno od toga. Znači, ono što mi radimo igru u Unity-u i mi smo je obećali na Kickstarteru da će biti u za Mac, PC i Linux, ne sviđa mi se ove razlade, za Linux, PC i Mac. Ali sa svim publisherima sa kojima smo do sad ozbiljnije pričali, smo shvatili da su oni vrlo, vrlo zainteresovani da se stavi na konzole, pre svega Nintendo Switchu, pričaju apsolutno svi. Tako da sad mi izgleda da je jako velika verovatnoća da bude makar za neke konzole. Igra... Za Switch je to idealna igra između ostalog. Da, pitanje je da bi to bila jedina point and click avantura na Switchu. Ne, naravno. Ne. Da, ne. Da. Ali ne, ti kažeš, jel ima ili nema? Ima. Okej. Ja u stvari nemam nikakvog iskustva sa time. Ja sam ceo život PC igrač. Pa isto. Tako da ja to slučajno znam što si sada pitao, zato što u razgovoru sa publisherima sam saznao. Ja sam posljednjih godina po dana vezan za Switch, ono dan i noć, ono ne pipam PC, a pre toga sam ceo život PC igrač. I... Da, ja nikad nisam imao Nintendo, to smo malo prepričali. Da, u životu. Jednom sam probao Mario i bio sam znao, dobro, ovo je za decu. I nikad više nisam igrao Nintendo. Ali sad imaš na Switchu sve, imaš Witcher 3 na Switchu. Znači imaš ono cover uča Switchu, sve postoji sad na Switchu. Ono, Switcher 3. Da, Switch, da. Ali ovako. Okej, okay, znači, u svakom slučaju, postoji mnogo opcija i može svašta da se desi i mi ti zaista želimo sreću i iskreno mislim da mogu kažem za obojicu, verujemo da ova igra može da zaista zaživi i da se svi ovi snovi sa ovoj rad isplati, a opet treba sad izgurati ovaj poslednji finalni udarac, utegnuti sve, ispolirati sve, završiti igru i ono, naravno, doći do svih ti pravih ljudi, ali nekako ja to mislimo da zaista želimo ti najbolji mogući put i da, ja zaista mislim da je to igra koju sve čeka, jer zaista vidio sam i ono, onako seljački rečeno, jebe kevo, znači igra stvarno. Da. Znači, to je to. Hvala, ja isto mislim da jebe kevu. Sad još samo da se dovoljam broj ljudi koji će da daju pare, složi se. Kao, stavite u... Aj sad bez zezve, jedno pitanje. Da li ste razmišljali sad neko open beta ili kako želite da testirate igru? Da li želite sad sa ljudima koji... Mi ćemo ostaviti link za ovu igru ovde i na našem... Na samom sajtu, možeš sam da sad reci koje adrese mogu da posete i može da se već preuzme stari demo za 2016, da li planirate novi demo da dignete možda i daj da pozovemo ljude da se informišu malo više igre da saznam. Pa ovako da, znači neće postojati novi demo otvoreni, postoji nekoliko razloga za to. Jedno je taj što igre koje su narativne, ko odigra demo, a ko odigra celu igru koja je demo, neće mu biti toliko interesantno da igra drugu verziju, tako da hoćemo da sačekamo sa time. Znači, u narativnim igrama nema mnogo smisla ono early access i takve stvari, nažalost. Možete vam prodaš jedan chapter kao demo igre? Da, to bi moglo da bude... To da delimo igru na chaptere ili na neke veće celine i da je tako izdajemo je možda mogućnost najverovatnije ukoliko ne pronađemo publishera. Ali to je sad već tema za sebe, da ne tužim. U svakom slučaju, stari demo iz 2016. je dostupan za besplatan download. Ljudi mogu probaju, to je svakako 15-20 minuta. Naravno, da je igra od tada napredovala u svakom slučaju, u svakom smislu. Ali, ako ih zanima čisto kakva je to otprilike atmosfera, kakav je svet i tako to možete staviti link. A ovo novo će biti zatvorena testiranja. Ljudi sa Kickstartera, neki backeri, naravno, ovi kolegi iz game developmenta, to se uvek testira, makar na taj način. Tako pozovite nas, da, ne problem, možemo pomognemo. Da. Da. Super, hvala ti puno. Hvala vam što ste me pozvali. Da, hvala. Večeras nas je u ovoj divnoj epizodi o priči o kolumne podržao pivski zabavnik. Mala, fina točionica piva, domaćeg i kraft. Probajte. Ćao, slušali ste treću epizodu Insert Coina, reci, carske priče. Idemo dalje. Vaši autori i voditelji, Dragomir Leko i Dušan Žica. Snimanje i obrada zvuka, Nikola Stanojević.
Muzika Mihajlo Đorović. Glavni odgovorni urednik Vladimir Radinović. Produkcija podcast.rs.